Posle tri dana druženja i više od 130 km pređenih čamcima, za učesnike regate organizovan je doček na plaži Petrovac. Loše vreme nije pokvarilo ugođaj koji Lim priređuje iz godine u godinu i zbog kojeg mu se mnogi rafteri vraćaju. Voda je bila super, voda se bila odlična gore, pogotovo na gornjem delu. Danas nas je i poslužilo. Juče smo imali malo kiše, prekjuče smo imali malo kiše, neke ekipe su odustajale. Mi smo isterali sva tri dana, tako da eto, lepo smo završili, nije bilo ništa nepredviđeno, nije bilo prevrtanja, tako da sve je bilo u redu. Utisci su pozitivni, za preporuku. Znači sledeće godine dolazimo obavezno i onda još vjerojatno proširiti ekipu, još neko povesti sa sobom, preporučiti. Ovdje su dobri ljudi, dobra hrana, dobra ekipa, Limska regata je super i kad to ljudi voli, možu da dođu. Ja volim Lim, uživam, a nadam se i cijela posada. A svi ovi koji su došli ne znaju čari Lima kakvi su baš danas. Bačom smo ovde već peti put, on nas koordiniše i stvarno je svaki put fenomenalno, bez greške uvek bude jako zanimljivo. Pogotovo ja koji volim adrenalin i malo to, sport, bavimo se time i onda nam je super, tako malo talasi nas popnu. Bilo je par malo nezgodnih, na kraju je bilo baš nezgodno, ali smo rešili, tako da je bilo baš zanimljivo. 72-godišnji Ljubomir Košić iz Subotice već 15 godina dolazi na Lim. Više od 40 godina bavi se i ronjenjem, što potvrđuje da mu je voda izvor životne energije. To može svako da radi, to je jedna jako lepa stvar, uživanje u prirodi, to je jedna zen meditacija, da tako kažemo. Loše vreme uticalo je da do cilja stignu samo 4 posade od prijavljenih 10. Što se tiče sve ukupno utiska vezano za organizaciju, ove manifestacije sve je prošlo bez problema, samo eto kažemo vremenske prilike nam nisu išle baš na ruku, tako da je to bio najveći, to je bila da kažem najveća otežavajuća okolnost. Prva dva dana je u toku spusta padala i kiša, ali opet svi imamo opremu na sebi, svakako smo na vodi i mokri, tako da to nije ni uticalo nešto na raspoloženje ili na odustajanje. Svaki spust Limom za mnoge je nezaboravno iskustvo. Može da se svrsta u red boljih rijeka za rafting. Zbog bukova, zbog vodostaja. Mi smo znači ranije išli svuda tu po toj bivšoj Jugoslaviji i meni se ovde najviše svidelo. Znači ovaj Lim je ovako, ima znači adrenalina, znači to što neke ljude to privlači. 24. Limsku regatu su organizovale turističke organizacije Prijepolja, Plava, Andrijevice, Berana i Bijelog polja i lokalni rafting klubovi.